Jezivo, voditelj Mile Milošević pročitao je pitanje u emisiji Pitanje gledalice za Gagija Džeganija. Gagi, mi smo svesni da ni ti ni tvoja čerka ne znate da se ponašate, ali krivite druge za vaše stvari. Da li možeš da ponoviš šta je Mima rekla, slažeš se sa njom, glasilo je pitanje. Mene je sputava da pričam nešto za nju, ne mogu da se setim šta je Mima rekla. Uradile neke stvari koje kažem i to je neka moja procena da radi to Jelena, rekao sam ti juče, nemoj ja da progovorim, neće dobro biti Luni, indirektno si je, ne znam. I kada se nervirala, gledao sam je, kada si se smejala i kada si likovala, gledao sam je i posmatrao je, rekao je Gagi. E ovako, Luna kada je odlazila mi je rekla, izvini za sve, mi smo svi bili svesni Luninih slabih tačaka, Luna me nije napadala na kraju, kada smo imale svađe, nije me napadala, Gagi jeste. Meni je to postalo smešno, ti si meni zamerio to što sam ja prišla jednu Marko, pričala je Jelena. Da si htjela da staviš tačku, stavila bi prvi dan, ti si i dalje provocirala, čak i na suđenju, ubacio se Džogan.